sviđa mi se što nikad ne kasniš. Bog dala, ovo je za tebe. Hvala, nisi trebao. Daću ih svojoj mami, njoj će se svidjeti. Hvala što si došao. Ne, hvala tebi što si me pozvala. Jesi li se dobro zabavio jučer? Jesam, naravno, i još ću se bolje zabaviti danas. Imaš li planove? Da, mislio sam da odemo prošetati do parka i onda još malo šetati i onda možemo gledati film. Koji film? Koji god ti želiš. Ti odaberi je, volim akcijske, ali... Trebaš pitati Jorgea. Koga? Jorge, moj mali brat, on je s Arnijem. Hvala ti što ćeš se brinuti za njega. Čekaj, što ću? Pa znaš, jučer si se ponudio, to je jako lijepo od tebe. Ne, Dolo, rekao sam da možeš računati na mene, ali nisam mislio... Odlično, znači pobrinut ćeš se za Jorgea. Evo ga. Zabavite se. Kako ide, dinosaure? Mislio sam da ide odlično. Do sada. Pokloni ovo nekome. U redu. Jesi umoran? Da, malo. Star si. Misliš? Ostavljen si? Ne. Nikad nismo bili zajedno. Misliš nisi joj se sviđao? Recimo da je imala dečka. I? Kako misliš, i nije u redu izlaziti iz dvoje ljudi istovremeno? Ali ne odustaj. Što ako si srodna duša? Moraš joj pokazati. Koliko ti imaš godina, dečko? 40? Gledaj, dob nije ovdje, nego ovdje. Ti loviš